Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu našeg podcasta Šetnje između redova. Danas s nama u gostima je Siniša Ružičić, autor knjige Putnik bez prtljaga. Siniša ima jako buran i zanimljiv život i to je odlučio da veliki deo svog života upravo stavi u jednu knjigu ne tako velikog formata, dakle nešto više od 140 stranica, ali jako puno informacija, jako puno zanimljivih događaja. Siniša, ti si ovu knjigu na početku, evo da počnemo od samog starta, posvetio si knjigu unuku Jevremu, unici Anđeliji, stričevima Lazi i Vladi, palim borcima, fudbalskim golmanima. Zašto su baš oni najvažniji? Zašto baš njima? Koja se ta poruka za njih krije u ovoj knjizi? Pa prvo ću o mojim najdražima da kažem, to su moj unuk i to je moja unuka. Razlog je bio da kad odrastu, kad postanu veći nego što sada jesu, vide ko im je bio deda, u mladosti pre svega, jer ovo je knjiga moje mladosti, pre vojske. I nešto malo posle vojske. A drugo, ja sam bio aktivni fudbaler. Bio sam fudbaler nivoa druge savezne lige u Jugoslaviji, bio sam jedno vreme poluprofesionalac u Americi, dakle fudbal je jedan bitan deo moga života. A moji stričevi kojima sam ovu knjigu posvetio su u svojoj mladosti bili fudbalski golmani. Dakle, njihova krv je u meni. I to je moj dug da se njima zahvalim, da i njih napravim kroz knjigu besmrtnim, jer su oni to zaslužili. Braneći onu našu veliku zemlju u Drugom svetskom ratu, položili su svoje živote, ali su nama, njihovim naslednicima, ostavili sećanje na njih. I ja sam to ovog puta u ovoj mojoj prvoj knjizi i uradio. Knjigu sam njima posvetio. Da, eto, golmani, kažete. Golman takođe zauzima, osim što je posvećeno vašim stričevima koji su bili golmani, golmanu jednom je posvećena i zadnja strana knjige i ta priča se nalazi unutra i posebno je istaknuta. To je golman Charlie. Zašto je Charlie baš zaslužio takav spotlight? Pa, kad sam pravio planove za pisanje knjige, u prvom momentu knjiga je trebalo da ima naslov Golman Charlie. Međutim, ovo je daleko bolje, naslov Putnik bez prtljaga, jer daleko je sveobuhvatniji, mnogo više govori. A Charlie je jedna izuzetna ličnost koju sam ja upoznao u dalekom svetu, tačnije u Americi. On je bio vojnik u Drugom svetskom ratu, proživeo je stravičnu ličnu tragediju u iskrcavanju u Normandiji. Bio je teško ranjen. Ta bolnica u kojoj je on ležao kasnije je bila osvojena od Nemaca i nemački fašista sa pištoljem u ruci išao je od ranjenika do ranjenika i svakom od njih je pucao u glavu. Jedini preživeli iz te bolnice bio je golman Charlie. Golman Charlie Redmond, je bio moj prvi američki prijatelj. Ja sam 6 nedelja živeo u njihovoj kući, radio, pripremao se za kasniji odlazak u New York, ostavio na mene neizbrisiv trag i eto, to je razlog zbog čega sam njega tu istakao kao jednog izuzetnog čoveka. Knjiga je nastala, to je dakle bio ispunjenje moga duga prema samom sebi. Tu knjigu ja 50 godina nosim u svom srcu, u svojoj glavi. Nikome nikada u životu nisam bio dužan, jedini dug sam imao prema samom sebi, a to je da se napiše ovakva knjiga. A zašto ste baš sad odlučili? Pa dogodile su se razne stvari koje su na neki način bile pogodnost da knjiga nastane. Ja sam bio novinar u Politici 30 godina, pa imate obavezu. Posao bio je takav da radite 7 dana u nedelji bez slobodnog dana. Tako je bilo mesecima, a mnogo puta je bilo i godinama. Pa onda ja sam imao porodicu, dakle vodio računa o svojima najbližima, pa borba za život da se opstane. Ja nikada nisam radio manje od 2 posla u svojoj karijeri, dakle prvo kao novinar, a onda ja sam i fudbalski trener, pa sam radio i taj fudbalski posao. Pa sam nekoliko godina proveo kao trener u Nemačkoj, pa u Americi, pa kad nije moglo više da se putuje u svetu, jer su nastupile te međunarodne sankcije, nepravedne u svakom slučaju, ja sam krenuo u osnivanje svoje fudbalske škole koja se zvala Karađorđe.
Ja sam tu školu vodio 22 godine. A onda je dete poodraslo i imajući u vidu svoje životno iskustvo koje sam imao u Americi, odlučio sam da se tamo školuje. Za to je bilo potrebno da se radi. Pa sam u to vreme radio 4 posla 7 dana u nedelji bez slobodnog dana. Moje dete je diplomiralo na 2 američka univerziteta bez $1 duga ili kredita. Ona je kao briljantan student uvek imala stipendiju, ali ta stipendija nije pokrivala sve troškove koje ona imala tokom svog školovanja, pa su onda te pare odlazile odavde tamo u daleki svet. Da, u knjizi se vidi da vi zapravo svojim radom u Engleskoj zapravo obezbeđujete sebi školovanje, tako da reklo bi se da ceo život ste nekako stvarno bili veliki radnik. Jeste. Dakle, to da su sve... niste ni stideli nikakvog posla, ni da radite. Pazite, svaki posao je dobar pod uslovom da je pošten. Ja izuzetno cenim radnike, izuzetno cenim, svakome duboko poštovanje dajem. Tako da, to su bile okolnosti, onda se dogodilo čudo, pravo čudo. Došla je korona. Taman kad sam mislio da nešto radim na tom polju, razboli se i moja žena. Pa sam onda uz tu muku morao da radim sve ono što je nekada žena radila. Dakle, da vodim računa o kući, idem na pijacu, vraćam se sa pijace, kuvam, perem, peglam, spremam ženi ručak. Sve je to bilo na meni. A onda nam je bilo i zabranjeno da izlazimo iz kuće. I da bi na neki način odgovorio tim novim svojim zadacima, ja kupim knjigu Petera Hankea Strah golmana od penala. I počnem da čitam. I čitam. I meni ništa nije jasno. Apsolutno mi ništa nije jasno. Taman posla da ja na neki način ugrožavam njegovu umetničku vrednost i njegovu umetničku sposobnost. Taman posla. Ali ja očigledno nisam bio na tom intelektualnom nivou, da ga tako nazovem, da razumem šta je pisac teo da kaže. A onda kao bivši fudbaler, video sam da on, mučenik, nikada loptu nije ni šutnuo. Jer da je šutnuo loptu, on bi znao da je golman jedini čovek na stadionu koji nema straha od penala. Jer zna da je zapravo njegova uloga tu mizerna i da nema nešto mnogo uticaja na to da... Penal je 99,99% gol. Tako je, sreća. Ko ima strah? Pa onaj koji šutira. Pa on se sramoti ako promaši. I iz tog protesta, ja me uvredio kao bivšeg fudbalera, kažem ja njemu, sad ćeš ti da vidiš moga Charlija. I to je bila prva knjiga. Iz te jedne knjige nastalo je drugih 23, što je bilo sasvim priča, tako je, što je bilo sasvim dovoljno da vi, čuvena izdavačka firma Čigoja, knjigu izda. I ja vam na tome veoma zahvaljujem. Hvala vama na lepoj knjizi pre svega. Dakle, fudbal, eto, dotakli smo se, nije dotakli, mislim, fudbal je jako važan deo i vašeg života. Šta je ono što je vas oduvek privlačilo u tom sportu? Znam da se i šahom bavite, volite šah, ali fudbal je izgleda nekako na posebnom mestu. Ja sam, znate, meni kažu da sam novinar, ali ja iznad svega uvek sebe ističem kao sportistu. Da, na vizit kartici piše fudbalski trener. Jeste, ja sam i fudbalski trener više od 40 godina. Ali pre svega sam sportista. Dakle, sport je u mom životu bio način života. To je bila moja ideologija. To je bila na neki način moja religija. To je bio moj stil života. I ja mnogo puta sam sebi kažem hvala Gospodu Bogu što si rođen pa pripadaš porodici sportista. Imao sam šansu kroz svoj život, pa kasnije i kroz posao, da upoznam velikane sporta, i našeg, evropskog i svetskog. I neću da pogrešim ako kažem da su sportisti zaista najbolji ljudi na svetu. I ja sam presrećan što pripadam toj porodici naših sportista. Prvo kao igrač, zatim kao trener, pa onda sam bio 25 godina, odnosno 20 godina sam bio novinar sportske rubrike Politički ekspres i urednik sportske rubrike. Ambasador sam mira, trostruki sam interkontinentalni prvak sveta u amaterskom fudbalu, predvodeći reprezentaciju Evrope, što je bilo fantastično, zaista, da vi pobedite u konkurenciji Španaca, Italijana, Engleza, Francuza, Nemaca, da vi sebe nametnete, da Srbija predstavlja Evropu na interkontinentalnom kupu mira u Seulu. 3 puta smo učestvovali i 3 puta smo osvojili zlatnu medalju. To takmičenje više ne postoji, jer su organizatori rekli zašto da pozivamo one Jugoslovene
Srbe one koji kad god dođu osvoje prvo mesto. Ukinuli smo takmičenje. Da, to je u jednom delu u knjizi pominjete zapravo razliku između toga kako se kod nas igra fudbal i kako se igra fudbal tipa u Engleskoj. Vi igrate s time i kažete da su oni čudili što se vi svađate. A mi se dogovaramo šta, kako, kada, kome i tako dalje. Da, to je neki poseban, rekao bi, stil igre. Tako da je fudbal je za mene zaista nešto što mi je obeležilo život. Ja nisam bio velikan u fudbalu, nisam bio loš. Nažalost, nisam imao podršku u svojoj porodici. Moj otac, legendarni profesor Beogradskog univerziteta, večito je tražio da se bavim školom, a ne fudbalom. Nikada nije išao na moj trening, nikada mi nije video da gleda fudbalsku utakmicu. Tako da bez podrške u sportu, a posebno u fudbalu, gde je najveća konkurencija, ne možete ništa da postignete. Ili vrlo malo možete da postignete. Tako da se ja i dan danas osjećam sretnim i zadovoljnim što sam upoznao te sportske velikane i imam običaj da kažem da u ono vreme kada sam gledao te naše junake sportskih i fudbalskih terena, da to nisu bili ljudi, već fudbal su tada igrali bogovi. Da, evo, vi kada odlučujete da putujete u New York, dešava vam se neverovatna situacija na aerodromu, a to je da vaš prtljag nestaje i vi ostajete sa svega par stvarčica, kako se sećam iz knjige Brijančem, i $50. Uglavnom, mene živo zanima na šta ste potrošili tih $50 koje ste morali potrošiti? Pa evo, ovako, pre nego što sam otišao u Ameriku, ja sam proveo 4 meseca u Engleskoj. Tamo sam radio kao fabrički radnik. Teo sam tamo u fudbalu da nađem neko svoje mesto, međutim, to je bilo nemoguće, jer Englezi tada u to vreme, 69. 70. godina prošlog veka, oni tada nisu primali inostrane igrače da igraju u njihovoj ligi. Tek je moj višedecenijski sjajan prijatelj i drug Ivan Golac postao prvi inostrani fudbaler u Velikoj Britaniji, odnosno u Engleskoj. Znači, ja tu ništa nisam mogao da uradim. Ali sam proveo 4 meseca u jednoj fabrici, Smedley's Cans Food Factory, to je u Wisbichu, to je istok Engleske, gde sam sa grupom naših studenta iz Jugoslavije, sa Maltežankama i Ircima radio na preradi voća i povrća. I tu sam se ja upoznao s jednom prelepom Engleskinjom, koja je tada bila profesorka francuskog jezika, i ostvarili smo jednu ljubavnu vezu. I dogovor je bio da ja, poslije tih 4 meseca, odem kući i da se vratim nazad, pa da vidimo šta će da bude. I tako sam uradio. Otišao sam kući, pripremio se za malo duži boravak u Engleskoj, međutim, kad sam zazvonio na njena vrata, nje nema. Javila se gospođa njena, gazdarica kuće u kojoj je živjela, a gde sam i ja proveo tih 4 meseca sa njom. Pitam gde je Jennifer, kaže nije tu. Kaže, dobila je novi posao i sada se preselila u drugi grad Engleske, a u međuvremenu se i udala. Kad treba. To je bilo veliko iznenađenje za mene, ali su to životne priče, to tako ide. Znate, mi u sportu znamo i da pobeđujemo, ali znamo i da gubimo. Bez velikog razočaranja, bez velike euforije, i ja sam to prihvatio kao jednu normalnu stvar. Ali s obzirom da sam ja došao nedelju dana pre odlaska u Ameriku, ja sam tih nedelju dana morao da opstajem u Engleskoj. Pa sam iz Wisbicha se preselio u London, a London je vrlo skup. I ja sam tu silne pare potrošio. I sad kad sam ostao na tih sitnih $50 u džepu i kad se približio taj dan za odlazak u daleki svet, ja odlazim u aerodromsku garderobu i nema moga kofera. Ne mogu da nađem oni, kako ne kažu, slippery, to je ona ceduljica, kupon, koji je dokaz da ste dali svoj prtljag. Ne mogu da ga pronađem. Pitam gospodina koji je radio tu na izdavanju stvari, da li mogu da uđem u garderobu pa da potražim svoj kofer. Nisam ga pronašao, bilo mi je sasvim jasno da je taj moj kofer ukraden. Neko je našao tu moju ceduljicu, ona me ispala. I 3 puta čujem posljednji poziv za gospodina Ružičića na let u New York. I ja sada napuštam tu garderobu. Prva misao mi je bila da se vratim nazad. Da, za Beograd. Za Beograd, a druga misao mi je bila šta ću tamo.
I trčećim korakom ja idem prema stepenicama aviona, koje ljudi koji rade na aerodromu već pomeraju. Ja im mašem da stanu, ja sam putnik u tom avionu i ja tako uletim u avion za New York. Sa torbicom jednom malom, to je torbica koja se nosi preko ramena, tu sam imao aparat za brijanje, česticu za zube, mapu sveta i $50 u džepu. Tako sam stigao u New York. I da, to pita kao ti $50, na šta ste potrošili? Pa sad ne mogu da se setim, svakako je to bila hrana. Ali znate, tu je jako važno. Kako ste se snašli nakon toga? Gde ste našli smeštaj? Pa našao sam posao u kampu jednom. Aha, to je tada odmah. To je kamp bio, jeste. Tu sam bio, kako kažu oni, camp counselor. Tu sam radio sa decom, tu sam proveo 2 meseca. Tu su me ljudi koji su vidjeli kako sam došao pomagali, kupili mi ovo, kupili mi ono. Dakle, bilo je razumevanje. Apsolutno bilo je razumevanje, a ja 6 nedelja provodim u kući Pata Redmonda, to je sin Charlijeva. Charlijev. Da njega pominjete u situaciji sa vašoj drugoj ljubavi sportom, šahom, konkretno kada ste šetali zajedno. Pa jeste, Pat je bio isto veliki sportista, zato se među nama i razvilo tako veliko prijateljstvo. On je odbio 7 stipendija najpoznatijih američkih univerziteta da trči za njih, jer je bio atletičar koji nikada atletsku trku nije izgubio, ni na lokalnom, ni na državnom nivou. I kad sam ga ja pitao, pa dobro, Pat, kako je to moguće da ti nikada nisi izgubio trku, a on meni kaže nešto najjednostavnije, a nešto i najrazumljivije. Kaže, ja jednostavno ne mogu da podnesem da neko trči ispred mene. Dakle, oni su Irci. Charlie je Irac, njegov sin, njegovim poreklom također Irac. I šetali smo jednom Broadwayom i sad su tu na Broadwayu na 42. ulici bili crnci koji su igrali šah za pare. I moj prijatelj Pat pita, kaže, ja može moj prijatelj iz Beograda da igra neku partiju sa vama? A kaže, kako da ne, oni jedva čekaju tako nekog, razumete? Međutim, ja sam dobar igrač i ja, boga mi, njima uzmem lepe pare. I sad kad je trebalo da bi to plate, oni odbili to. A Pat, koji je gromada od čoveka, on je visok skoro 2 metara, 190 i nešto, snažan, jak. On uze tu kantu za džuber gde smo igrali i taj šah sa figurama i satom i baci na ulicu. I kaže ovoj 4 crnaca, ako mu sad odmah pare ne date, i vas ću ovako da pobacam kao ove figure. Odmah sam pare dobio. Nije bilo druge priče, više diskusije nije bilo. Kad smo već kod šaha, čini se kada se čita knjiga, to vreme šah je stvarno predstavljao posebnu disciplinu, neku vrstu neke, ajde da ne iskoristite tu reč, ali jeste i neka vrsta elitnog sporta, koliko god se on igrao i po ulici, kao što ste sad rekli svi, ali imaju neki prestiž je bio u pitanju, rekao bih. Pa znate, ja dolazim iz tadašnje Jugoslavije, dolazim iz zemlje koja je bila u ono vreme vodeća uz Rusiju, Sovjetski savez, vodeća šahovska nacija na planeti. Naši slavni šahisti su uspeli da osvoje 13 olimpijskih šahovskih medalja. Imaju jednu zlatnu iz šahovske olimpijade iz Dubrovnika 1950. Tada Rusi nisu učestvovali. I imamo 6 srebrnih i 6 bronzanih medalja. I sad, šah je deo naše kulture. Ja sam rastao u šah. Mene je moj pokojni deda Ljuba, bivši solunski borac i bivši, kako da ga nazovem, diplomac francuske Sorbone na pravnom fakultetu, naučio da igram šah od 5. godine. Znači, šah je ceo život uz mene. Šah traži veliko vreme, šah traži studiranje drugog fakulteta. Moj temperament je sasvim drugačije. Šah traži jednu mirnoću, jedno spokojstvo, a ja sam pun energije, ja sam pun akcije, meni je fudbal najviše odgovarao. Ali sam šah voleo, jer zaista sam šah obožavao. Drugo, šah je idealno sredstvo za komunikaciju sa ljudima. Ja gde god sam putovao, prvo što sam tražio, to je bio šah klub. Ulazim u šah klub, upoznajem se sa ljudem, ostvarujem kontakt i ja tamo polako puštam svoje korene.
Tako je bilo u Londonu, tako je bilo u Parizu, tako je bilo u Hamburgu, tako je bilo u Njujorku, gde god sam bio na duži vremenski period, ja sam tako ostvarivao kontakte preko šaha. Pa i ovde u ovoj našoj zemlji, u Beogradu, ja sam preko šaha ostvario fantastične i prijateljske, i drugarske, i poslovne kontakte, zahvaljujući šahu. Tako da ja svakom mladom čoveku preporučujem šah iz jednog jedinog razloga, što je šah jedina oblast koja vas uči da koristite glavu, dakle da mislite. I vi onda shvatite da vaša glava nije samo za šišanje ili da kao fudbaler udarate loptu glavom, nego i da razmišljate. Moja ćerka je bila pionirska prvakinja Srbije u šahu, izuzetno darovita, ali kad je ušla u pubertet, odlučila da šah napusti. I to je pravi, mislim, čudo od razloga koji je bio kod nje da ona šahu digne ruke. Kaže meni, neću više da idem na šah jer su u šahu ružni momci, a ja hoću da budem okružena lepim momcima. Ona izrazito lepa devojčica. Ali ne prođe dan, iako ona sad ima 41 godinu. Voli da igra i dalje. Ne prođe dan da ne kaže, vi zaboravite da sam ja šahista. Ja ako 3 poteza unapred ne vidim u naredne 2 godine, šta si bi onda uradila? Da, i tome nas uči šah upravo i u životu, da gledamo unapred. Tako je, predviđanje i gledanje unapred. Eto, vi možda baš zbog toga ste odlučili da uprkos rizičnoj situaciji uđete u taj avion. Možda to ima neke veze sa filozofijom šaha, rekao bih. Pa, ajde, neka kažemo i tako, ali znate, to je vjerojatno deo moje ličnosti. Ja sam borac iznad svega, a drugo što je vrlo zanimljivo, ja sam čovjek koji voli izazove. I to vas pravi čovekom, to vas pravi ličnošću. Ja sam imao veliku sreću da rastem pored jednog velikog čoveka. Taj čovjek je bio moj pokojni otac. On je legendarni profesor Beogradskog univerziteta, koji je po partijskoj liniji posle Drugog svjetskog rata sa profesorom Dragišom Jovanovićem obnavljao rad Beogradskog univerziteta. On je 40 godina radio na Poljoprivrednom fakultetu u Beogradu. Čovjek koji je proizveo našem društvu 20.000 diplomiranih inženjera, magistara i doktora nauka. Ali je mene kao svoga sina naučio samo 2 stvari i to je izuzetno tražio da se na tome radi. Uvek je govorio, kaže, sine, hoću da budeš čovek, a ne bljuvanak. I druga stvar, hoću da budeš sposoban za život. Pa ova knjiga dokazuje da sam poslušao to što me naučio. Eto, osim tih nekih stvarno životnih stvari, lepo je vidjeti u knjizi da ste vi imali priliku, zapravo posećujete neki od kulturnih događaja, kao što, na primjer, predstava Kosa, koja se tada tek glumila na Broadwayu, ali posebno mjesto u tom nekom delu, odnosno poseban pasus, za razliku od ostalog gde je samo taksativno navedeno šta ste gledali, je koncert Artura Rubinsteina. Šta je toliko posebno bilo kod tog koncerta? Pa evo sad ću da vam kažem, ja sam kao student u Njujorku živeo u internacionalnoj kući gde je bilo 500 studenta iz 94 zemlje sveta. Neskromno je da kažem, ali sam bio jedan od lidera tamo u tom domu i tu sam imao drugu stipendiju. Ja sam imao jednu stipendiju za školu i bila je druga stipendija gde sam bio, kako oni kažu, sports fellow. Ja sam organizovao sveukupni sportski život za 500 studenta u toj zgradi, odnosno u iHouse, u internacionalnoj kući. I mi smo u to vreme imali jednu fantastičnu pogodnost, da kao studenti dobijamo karte sa broadwayskih predstava $1/4, quarter, kako kažu. I to je bilo fantastično da vi možete da koristite najpoznatije pozorišne predstave, najpoznatije koncerte u Carnegie Hallu. Tako da sam ja to iskoristio. A što se tiče Artura Rubinsteina, pa to je uz to kartu što sam imao od $1/4, to je bilo i poznanstvo i sa njim i sa njegovim sinom Johnom. Jer sam ja radio preko vikenda, subotom i nedeljom, u jednoj 30-trospratnici u Njujorku, koja se nalazila u blizini, ne Carnegie Halla, nego Metropolitan opere, i ABC kanala, to je Channel 7, kako oni kažu. I tu je John stanovao.
Tako da, kada je otac Artur dolazio, ja sam radio kao vratar, otvarao, zatvara vrata i tako dalje, ja sam imao to komunikaciju sa njim i kada je on pravio koncert na Carnegie Hallu, ja sam dobio mesto na 3 metara od njegovog klavira. Kao da ste na bini. Tačno, to je to, pa i bio sam na bini. Klavir je tu bio na 3 metara od klavira, ja sam tu slušao. Slušao najvećeg pijanistu svih vremena, verovatno. Da, mislim, stvarno magično, nestvarno gotovo iskustvo, Da. kao da može postojati samo u priči, ali eto, postoji u vašoj životnoj priči. Zapravo. Znate, u toj kući gde sam radio, bili su jako zanimljivi ljudi. Tu je, na primer, stanovao, živeo legendarni kralj bluza, B.B. King, čuveni gitarista. Ja sam mu održavao stan. Ja sam imao ključeve od njegovog stana. Ulazio kad god je trebalo, da se tamo zaliva cveće, da se provetri, da ovo, da ono. Jer smo mi radili, to smo radili u toj zgradi. I kad god je dolazio sa svetskih trofeja, odnosno turneja, on je gurao taj svoj prtljak, odnosno mi smo to preuzimali, ali nikada nije dao svoju gitaru. Lucille. I ja ga pitam, dobro, rekao gospodine King, zašto mi nikada niste dozvolili da vam ponesem gitaru? A on kaže, to je moj život i moja gitara je sa mnom. Pa je u toj zgradi je živeo i sada već slavni glumac, o Bože, sad mi za moment... Polako, kako? Možda se ja setim. Slavno reci. Bekstvo iz Šošanke. Morgan Freeman. On je čak znao nešto srpski. I kad god dođe, dolazi tamo posle ponoći, 2-3 ujutru. Gde si, kako si, pitao me. A naučio je, jer je snimao neki film, valjda u Sarajevu, pa je naučio nešto malo našeg jezika. Danas je on velika svetska filmska zvezda. Jedan od najprepoznatljivih glasova, rekao bih. Jeste. Dakle, to su ti moji kontakti, razumete. Ili, na primer, bio je tu jedan od vodećih američkih advokata, odnosno njujorških advokata, Kipranin Teddy Lapas, koji je bio oženjen za jednu prelepu manekenku, vodeću američku manekenku u to vreme. I kad sam ja rekao da napuštam New York, da napuštam Ameriku, da se vraćam nazad u Jugoslaviju, da služim vojsku, jer je tada već došlo vreme za to, to je skoro već 27 godina imam, a meni tada Teddy Lapas da jedan savjet koji ovako sad malo izgleda naivno, ali jedan dobročudan i baš prijateljski savjet. Kaže mi ovako, kaže, ako se na manevrima umoriš, pa ti dođe da spavaš, a ti legni pored nekog drveta da te ne zgazi tank. Eto, malo pre ste rekli da ste bili lider u toj internacionalnoj kući. Možda scena koja baš to dokazuje, to koliko ste vi i vašu ličnost, to što ste rekli da ste čovek koji voli izazove, ali čovek koji je spreman da bude lider je kada ste gotovo na prepad, rekao bih, držali govor pred Rockefellerom i mnogim ljudima. Kakav vam je osjećaj kad se danas setite njegovog zapravo komentara koji vam je uputio nakon svega toga? Pa pravo da vam kažem, ceo taj događaj je za jedan izuzetan ponos. Ja sam tada tu stekao jednu veliku samouverenost što se tiče javnog nastupa. Možda je to odatle poteklo, znate. Ali povod je bio veliki. Internacionalna kuća je te godine, 74. godine, slavila 50 godina svoga postojanja. I onda su oni planirali jedan veliki skup, kako su nazvali fundraising. To je sakupljanje para za sve one buduće aktivnosti studenta koji tu u toj kući i žive. I za taj veliki skup oni su pozvali predstavnike 100 najbogatijih američkih firma, jer je bio cilj da se od tih ljudi prikupe pare. Naravno. Tu je prvi govornik bio David Rockefeller, koji je bio prvi čovjek kuće. Drugi čovjek je tu bio dr. Detlef Bronk, američki akademik, koji je bio predsjednik Rockefellerovog univerziteta. I treći čovjek je bio Mr. Cook, Howard Cook, predsjednik Eichhausa i bivši američki vojnik u Drugom svjetskom ratu. I
jednom prilikom ja se sretnem sa Mr. Cookom i on meni kaže: Siniša, mi uskoro osvajamo veliki jubilej, 50 godina, dolaze nam najbogatije firme, dolazi gospodin Rockefeller sa svojom porodicom, neko u ime 50 godina studenta treba da se obrati skupu i kaže: mi smo odlučili da to budeš ti. Rekao: zašto ja? Kako ja? Pa imate vi mnogo bolje tu, imate ljude koji možda čak i bolje engleski govore od mene. Ne, kaže, to niko ne može da uradi bolje od tebe. Prošlo je nekoliko dana, ja se opet sretnem sa njim, pita me: šta si odlučio da će da govoriš? Pa rekao: nisam ništa odlučio. Kako ništa nisi? Pa rekao: ništa mi nije palo na pamet. Pa znaš da za 2 dana nam dolaze ljudi, treba tu pare da uzmemo, da zaradimo. Rekao: sada ne znam ništa, ali onog momenta kad izađem za govornicu ja ću da znam. I tako je i bilo. I tako je i bilo. Kad sam počeo da govorim, prvo su krenule suze po sali. Znači ste pominjali puno ljudi, zapravo vaših prijatelja ste pomenuli. Tako je. Ganulo, Ja sam rekao, kad sam počeo da pričam, rekao, ja kada sam pre 4 godine krenuo u daleki put i u nepoznato, moj pokojni otac mi je rekao: sine, čuvaj se, ideš u daleki svet, gde ćeš svakako da susretneš razne okolnosti, prijatne ili neprijatne. I sad ja počinjem priču da kada sam došao tu, nisam našao neprijatelje, već sam našao svoju braću iz Bugarske, iz Grčke, iz Amerike, iz Kine, sa Filipina, Nemačke. Dakle, mi smo jedna velika porodica, mi smo jedna velika familija. Tu su bili studenti moji, tu je bilo suza. Onda sam počeo da pričam kako svi mi dolazimo da dobijemo, da zaradimo, zaslužimo diplome sa raznih američkih univerziteta, ali je najveća škola života koju stičemo ovde u Internacionalnoj kući i za to nećemo da dobijemo nikakvu diplomu. Jer šta će nama diploma kad to što mi smo ovde naučili nosimo celog života u srcu i svojoj pameti. Tako, to je ta neka životna škola koja postoji, koja zapravo stiče kontaktima, prijateljstvom. Vama očigledno kontakata nikada nije falilo. Što je jako važno, znate, vi ste tu naučili da razgovarate sa stranim svetom, a to ipak predstavlja jednu vrstu talenta. Vi morate da znate, da ga razumete, a tajna postoji. Vi morate da slušate i da gledate. To su 2 osnovna faktora za jednu bolju komunikaciju među ljudima. Zašto nastaju nesporazume među ljudima? Pa zbog toga što niti slušaju, niti gledaju. Razumete? Onda sam nastavio tu priču da mi tu stičemo jedno veliko i dragoceno životno iskustvo, ali ja sad, pored svega toga, imam i dug prema svojoj otadžbini, imam dug prema izgovorenom obećanju mome pokojnom ocu da ću da napustim Ameriku kada dođe vreme da služim vojsku i da ću se vratim u kasarnu. I onda, na kraju svega toga, rekao: ja znam da vi možete da platite najbolje, najskupocenije ručkove svuda po svetu, ali pre nego što odem, ja vas pozivam da budete moji gosti za studentski special. Mi smo imali specijalni ručak za $1.25. Da budete moji gosti u našoj studentskoj menzi. Da, to kao, vi da se spustite na naš nivo, jer mi smo naučili da pričamo sa vama, naučite i vi da živite, da pričate sa nama. I to je bio onda jedan, kako oni kažu, standing ovations, to su ustali na noge, to su svi aplaudirali. Dakle, jedno dragoceno iskustvo. I znate šta je tu još jako važno? Tu je jako važno što vi na taj način steknete jedno fantastično samopouzdanje. Vi u takvim situacijama sebe upoznate, da vidite ko ste, da vidite šta ste. Ja sam u vreme, znate, istekne vam studentska viza, pa sad ja je radim i učim, pa u jednom periodu ste bez vize, da morate se snažete, kako ćete, šta ćete i tako dalje. Bilo je tu raznih ponuda da sad vi potpišete, da ste vi na neki način primorani da tražite politički azil u Americi, jer ste vi bili tamo u svojoj zemlji izrabljivani na ovaj ili onaj način.
nikada to nisam prihvatio, nikada sa tim ljudima više nisam imao razgovora. A i politika vam baš nije uopšte draga stvar, takođe, pošto pominjete, kaže, nikad niste bili član ni jedne partije, osim dobre partije šaha. Tako je, to je jedina partija koju volim i cenim. Nikada nisam član partije bio, apsolutno nikada. Jedino što volim i cenim partiju šaha. A imao sam velike, objektivno, velike šanse da se uključim u politički rad. Bili ste na Princetonu i to, mislim, u Americi ste imali priliku. Dobro, to što se tiče inostranstva i možda manje od toga, ali u ovoj našoj zemlji, pazite, ja sam u osnovnoj školi, moja osnovna škola Slobodan Princip Selja, to je zgrada danas treće muške gimnazije na Cvetnom trgu, bio predsjednik omladine. Ta moja omladinska organizacija u to vreme bila proglašena za najbolju omladinsku organizaciju na Vračaru. Znači, od ranijih dana. Od najranijih dana. Pazite dalje. Kao vodeći omladinac svoje škole, nosio sam Titovu štafetu. Iza mene nekoliko stotina momaka i devojaka, ja na čelu, idem sa Titovom štafetom. Pa kad su došli omladinski dani, višestruki sam učesnik omladinskih radnih akcija. Pohvaljivan, nagrađivan, idealni uslovi. Međutim, mene to nije interesilo. Zašto? Pa zato što ja u poslu koji se zove politika ne mogu da kažem da je belo crno, a da je crno belo. Ja ne mogu da pričutim kad nešto vidim da smatram da nije kako valja. Ja moram to da kažem, što bi moja baba Leposava govorila, da progovorim na lakat. Volio bih da pročitam jedan deo odavde koji je zapravo vaš prijatelj napisao, Miloš Čović, novinar. Kaže, pred čitaocima je hronika nepovratnog optimiste. Od crne šljake beogradskog brodarca do svečane sale Princetona. Mogao je da izgubi sve, ali nikad nije gubio nadu. Američki san sanjao je otvorenih očiju, radoznalo i sa strašću. Kako iz sedišta viljuškara, tako i iz meke kože Rolls Royce-a. Dakle, taj američki san se ovde pominje. Koliko je zapravo ono što danas ljudi većinski nazivaju tim istinit? Koliko ste vi živeli taj američki san? Pa ja o tom snu ništa nisam ni razmišljao. Pa meni to na pamet nije palo. Ja sam znao da idem tamo da osjetim život, da idem tamo da ne malo, nego da savršeno savladam engleski jezik. I znao sam da ću da se vratim kući. Šta bi bio američki san? Pa da ostanem tamo. To mi na kraj pameti nije palo. Nikada. Apsolutno nikada. I ja tako to nisam razmišljao. Ali sam se pripremao za kasniji život koji ću da imam ovde kada se vratim. Dakle, služio sam vojsku i ubrzo posle vojske ja sam postao novinar u politici. Dakle, ostvario sam jedan svoj drugi stan, da budem novinar. Prvo sam bio 20 godina novinar i urednik sportske rubrike u Politici Ekspres, a onda 10 godina novinar spoljnopolitičke rubrike. S jedne strane sam razgovarao sa najvećim imenima svetskog, evropskog i jugoslovenskog tadašnjeg sporta, a s druge strane sam razgovarao sa diplomatama. Imam 45 objavljenih intervjua sa ambasadorima iz svih krajeva sveta. Prelepo. Tako da, to je bio moj san. Ja sam imao san da u mladosti budem sportista, ostvario sam ga, da budem, dakle, fudbaler, ostvario sam ga. Ostvario sam svoj san da budem fudbalski trener, ostvario sam ga. I iznad svega sam ostvario da budem novinar. Razumete? Postoji li neki san koji niste uspeli da ostvarite? Pa na jedan direktan način ne. Ali na indirektan način sam i taj san ostvario. Moja je životna želja bila da budem jugoslovenski fudbalski reprezentativac. Da stojim u onom slavnom redu kada se intonira himna Hej Sloveni i pristao bi da mi neko puca u glavu, da me ubije, samo da odigram tih 15 minuta. Ja to nisam uspeo, iako sam možda imao kvalitete, to su i treneri govorili, i moji saigrači, i drugovi, sve, ali su mene mnoge druge stvari interesovale. Međutim, na drugi način sam postao sam, ako tako mogu da kažem, predstavnik pre svega svoje profesije, to je jedno, a drugo i reprezentativac svoje zemlje. Ja sam član udruženja reprezentativaca Beograda. A to sam postigao pre svega kao urednik sportske rubrike, jer mi koji
vodimo taj sportski život u novinama, imali smo mogućnost da postanemo to, a druga stvar što je jako važna, to je da sam ja trostruki interkontinentalni prvak sveta u amaterskom fudbalu. Dakle, dolazim iz Srbije, a predvodim reprezentaciju Evrope. I treća stvar, ja kao šahista igrao sam turnire širom sveta, osim u Australiji. Gde god se pojavim piše Siniša Ružičić, prvo je pisalo Jugoslavija, sada piše Siniša Ružičić, Srbija. Pa zar niste reprezentativac svoje zemlje? Apsolutno da. A šta vas je stalno odvuklo da se ipak vratite u Srbiju? Zašto nije došlo do odluke da ostanete u Americi i da tamo provedete ostatak života? Pa nije me to privlačilo iz prostog razloga što ja najverovatnije tamo ne bi ostvario svoj plan, a to je da budem novinar. Aha. Ja sam to izuzetno voleo, od svojih najranijih dana ja sam sanjao o tome. A drugo, ja jednostavno nisam bio spreman da postanem nečiji rob. Vi kada uđete u neke kredite, pa da imate neku kuću, pa da imate neka kola, pa vi ste zavezanih i ruku i nogu. Vama je stalno omča oko vrata. To meni nije potrebno. Ja sam uvek želeo da budem nezavistan, da ne zavisim ni od koga. Da zavisim od samoga sebe. Ja jesam čovjek sporta, fudbala, dakle timskog sporta. Ja jesam individualac šaha, to je jedan individualni sport, razumete, da ga tako nazovemo, jer šah je i nauka, i umetnost, i sport, a s druge strane, meni to jednostavno nije bila želja. Voleo sam da upoznam tu Ameriku, pregazio sam je, obišao sam 39 država Amerike, putujući okolo 2 meseca. Nije to za mene. Drugačija atmosfera ovde u svom rodu, drugačiji osjećaj u ovoj svojoj zemlji. Ja se ovde mnogo bolje osjećam. Ja imam tu sposobnost adaptacije. Ali zašto da se ja adaptiram na nešto što je deo moje prirode? Apsolutno. I meni je to drago, jer da vi niste odlučili, možda to bi danas ne bi sedeli ovdje i razgovarali. A meni je jako prijatan bio ceo ovaj razgovor, mnogo sam uživao u njemu i nadam se da će još više ljudi sad čuti za ovu knjigu i pročitati, jer zaista ima mnogo toga lepog u njoj da se pročita i poučnog i onako motivacionog, rekao bih, tako da nadam se da će ovaj naš razgovor uroditi plodom i da će još više ljudi čitati Putnika bez prtljaga. Pa, dragi moji sagovorniče, pre nego što jedan drugome pružimo ruku i zahvalimo se jedan drugome za ovu divnu komunikaciju, dozvolite mi da se zahvalim vašoj izdavačkoj kući, Čigoja štampi, koja je ovu moju knjigu izdala. Pre svega, moja najveća zahvalnost ide prema lideru vaše kuće, gospodinu Žarku Čigoji, koji je sa mnom razgovarao 12 minuta kada smo postigli sporazum da se knjiga izdaje. Da, bio sam tu tačno. Vi ste tada tu bili i čuli ste, s jedne strane ja mogu ozbiljno da tugujem što naša diplomatija nema jednog takvog uspešnog pregovarača da za 12 minuta može da obavi svaki razgovor. A s druge strane, naša je privilegija što poznajemo takvog čoveka da svoju Čigoja izdavačku kuću dovede na najviši mogući izdavački nivo. Hvala vam, Siniša, na ovim lepim rečima. Sigurno će značiti Žarko, dakle, ovo što ste rekli. Hvala vam puno. I nadam se da se vidimo uskoro kada objavimo novu knjigu iz štamparije. Vrlo rado. Popričamo isto ovako, lepo je bilo prijatno. Došli smo do kraja naše 4. epizode podcasta Šetnja između redova. Naš gost je bio Siniša Ružičić. Pričali smo o njegovoj knjizi Putnik bez prtljaga. U linku u opisu ovog videa možete naći i mesto gde možete da naručite ovu knjigu preko našeg sajta, ali i da se upoznate sa još nekim detaljima iz Sinišinog života koje smo možda izostavili u razgovoru. Sve će se to nalaziti u opisu. Hvala vam što nas pratite i vidimo se u narednoj epizodi. Pozdrav!